beba, c'è mi antidot, ieri ho И поздрав свима, добродошли у нови Jungle to Z Crypt, т.е. Crypt серијалу. Са Абримом, данас на реду Касиопеја. Играмо у змију црвену, не змија, јесте змија, јесте змија. Тако да, играмо у джунгли, као што знате до сада како то функционише. 17. епизода по реду. Вратио сам се, конечно сам се вратио. Одмах снимамо. Odmah snimamo Jungle Eat to Z, izađe sutran ili to jest vama danas, tako da odmah ja čim završim ovo, ide stream čine, jedan veliki pozdrav za svu braću koju su bila na streamu, naravno, juče, a danas izašao krip, znam da kak' to, ajke, 1000 ljudi. Isto mesto, jer moram se zabodem, da bacimo prošli game, igrali smo Kamil, izgrmeli smo. Imao sam 26-7 kilova, tako nešto. Baš smo izgrbili. Evo su i rune za ovaj game. Pa ajmo mi da krenemo lagano u ovaj game. Zed mi je rekao da se nada da Kasio ima obe ruke. Ja ću ga pingujem jednom. I startujemo laganezi, ono, moja red buff. Ovo će mi prokuje, nadam se sve. Prokuje većinu, ja ti denkujem. E, moji ti, da, prokuje će većinu. Ok, znači igramo Kasio u džungli. Nije toliko jaka, ali ne vjerujem ni da je toliko slaba, mislim da zbog poizona će imati poprilično jak clear. Startovali smo red buff, posle reda radimo naravno raptore, jednog raptora da bacimo odmah crow da ga ubijemo. Neću previše da bacam mane, tako da bi na ovog Q mogo sad ih ubijam. Nije lagano, završavamo i ovog. Čisti se, čisti se, ide. Svaki ovaj meč koji ima AE magiju, čisti. Dobro, tako da lagano igramo Kasiopeju u džungli, 17. epizoda. Za sada ako se ne vrame imamo 13 vinova i 3 poraza, nadam se da ćemo ostati na ta 3 poraza još dugo, dugo, dugo. Ja bih morao da igram ovo malo pasivnije sad, pošto moramo da uzmemo ovaj blue buff. Samo kite, samo kite. Kite je pravo rešenje za sve. Bacimo jedan smajtić i idemo da radimo sad i vukove. Vidimo Jarvayna na topu. Ovo je prvi clear, hoćete da vidite. Da, prekisne mi da vam pričam za jungle matchup-o i da pričam malo o heroju. A Kasio kada ubije čudovište se, vraćaju se mana. Tako da je jako bitno da gledate kada bacate E i naravno ako je poizonovan target radi veću šetu E magija. Tako da uvek gledajte kada bacate E da ubijete kao što sam ja ubio ovde, ubio blue buff, ubio vukove. Da bi ostali sa manom. Sad, pošto smo znali, ja sam odradio kravu brzo, isto kao brzo videli. Da li će Yasuo da me vidi? Pošto smo videli da je, ne, on je odradio raptora. No, what the fuck? Ho, on je ovde! Ja nisam ni vidio da je tu! Kakav bug, zato što ovaj creep nije njeg udarao. First blood za double aim-a bre, idemo jedan za jedan ovde. Ja bi iskreno odmah uzeo jedan tier. Da stakujemo odmah tir i uzeo bi ovako ovo, čisto da brže radimo džunglu, pobacam magi da mi se stakuje tir, idemo čistimo dalje našu džunglu, spawnuju nam se raptori, ne red buff, raptori, i posle raptora idemo da ubijemo ljude, ono naš, ono naš. Ej, Jarvayne, ajde da se heftamo, ajde, ajde, Mićo, dođite, obojica, bre. Da vas vidi, momci. Ajde, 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 priđi, bre, bre. Mala, nemojte da psujete, nije to lepo. Ej, idemo. Uj, ja neću imati mane. Ovo je baš bad. Znači, ja moram samo da trčem ovako. Mislim da će me stići. Ne, damo nas okrenem da ubijem ovog. A brate, zašto ovaj Zed intuje život? Intuje. Brate.
koliko ništa uradio, nije vezano za sve to voda, hvala Bogu. Nekako je dobio assist. Idemo reset, imamo jungle item. Uzmemo pravi nam je jako dobar. Koliko imamo golda? 250, da nam uniš, kupimo pink još jedan i sip. Ajmo lagano, put top lane-a. Da, sve mogu da vam kažem, vidite, dok je akcija na bot lane-u, Jarvan skače, pogađa EQ na Lucianu, međutim nema damage exhaust, i ulti, bad timing, Sona, s odličnim ultom, uzimaju kill. Trash dolazi, baca lantern, Vayne, Lucian pokušava da kajtuje, odličan flash od Luciana, međutim kondemo strane Vayne. Sona isto mora da flashuje za malo, ali maše trash hook i to bi bilo to na bot lane-u što se tiče akcije. Ja sam krenuo da kažem, Dublin komentator, izgrmite te lajkove, ono, za bratu, najjači serijal, znate kako to već ide. Foreda na svakom jungle raidu Z klipu, imamo dva soma lajkova, dva cijela soma. Tako da, izgrmite taj lajk ako već niste. A mi nastavljamo da stompujemo ovim nubićima, hehe. Da trebamo ovo da provam da branim. Okej, sad mogu da priđem. Moram sad stepujem EQ od Jarvana. Okej, čuvam ulti. Najso, reši majmune. I to sad stepuj. Tripog, a zašto si mi uzao kill bre? Kako sam doktor, a? Kako smo život sad stepovali bre, reši. Reši silvera jednog grupog, reši silvera drugog grupog i reši trećeg bre. Probat ćemo da iznesemo ovog tupsan od... Od zeda koji nema ruke, baš nema ruke. Evo idu opet na mid. Idem i ja, nemam ult do duša, sa ona je malo pep, verovatno. A mislim da sam i ja pep. Ali ovaj ult od Jarvana, ja ne mogu da verujem. Čekaj, on je stvarno ult od Jarvana. Haha, Zed koliko je loš! Ne mogu, ovaj Zed je abnormalno loš. Gdje ja bi trebao ultimati da dobijem jedan i jedan organo. Samo što ne mogu da priđem njemu. Kako mi je zabokil sunce li t***. Trebam da provam da baitujem. Ma reši majmune, bre! Lagano, baitovi smo do ulta. Ej su. Ma daj mi sve te krikove, daj mi tog. Ma reši majmuna, bre. Koliko sam clean, ljudi, a? Koliko sam ih rešio? Koliko sam ih rešio? Ne možemo ovu to. Kako to uspomenemo ovu to je bre? Rešim. Dakle da, vratio sam se sa odmora, bio sam na odmoru subotu, nedelju i ponedeljak. Oni koji su bili na streamu znaju, jel te ovo izlazi u sredu. Ja utorak snijem, utorak odim pa s ovoga sam streamovo. Najviše o tome, naravno, su braće gledala stream. Tako su me pitala, da, odmorio sam se. Spreman sam za nove pobjede. Ogađao sam mnogo cool sliku na Instagramu, tako da check it out. Ono, braće koji me prate na YouTube, ko nema, ima Instagram, zapravo treba da me zapratiti. Dabo! Da lajkuje sliku, da budem fancy šmekerica. Gde si ti, druže moj? 9 smrti imaš. Ma ne intuješ uopšte, šta ti je?
Na, baš sam iz nove game, baš. Idemo napravimo neki crazy play tamo. 16. smo level. Kaže, ima lepši... Ne. Ima bolji, ima uspešniji, ali nema jači. Cheshire Dublin 2019. Ma daj mi još taj kill. Ne, umro sam bre! Čete, imao sam ovaj šerabs. Jebogam. Jebogam, GG. GG bre ljudi, to bi bila 17. epizoda Jungle A to Z-a. Izgrmili smo kao i ono naš, znate vi, izgubili smo ono game-ove samo zato što smo se DC-ovali. Ali ne, za lagano, penjemo se. Vreme da vidite, naravno, ovo je bio Champion Select. Ha, pa ide, prebaci ga. Ajde, pokaži to. Vi ste videli nekako na svakom moj... Pokaži, please. Come on. Videli ste na svakom moj prom, ne znam kako vam zašao. Hello, come on. Ću završim epizodu. Ne, neću vam se pokažem. Svakako ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovu 17. epizodu. Ako vam se svidjela, obavezno opućite taj like. Subscribite se, postavite dio imera. A mi se gledamo u sljedećem klipu ili streamu, a do tada, peace! Another game of Snake and Mice.